prošli i ove godine, odnosno prošli i preprošle, tako pričamo o 20. i 21. smo sadili negde oko 400 sadnici i u jednoj i u drugoj godini, u jednoj 387, valjda u jednoj 389 i nešto preko 1000 i jedne i druge godine onog ukrasnog žbunja, znači to je ona lovor višnja, berberis i to ukrasno žbunje. Tako da se to ustalilo, eto, to je trend. Bilo je godina kada smo sadili i onih 900, to je bio onaj zajednički projekat mi i Vlada Republike Srbije, pa smo mi imali naših 400 stabala, vlada je dodala još nekih 500. U ovim godinama su takođe bili projekti koje je radila Vlada Republike Srbije sa lokalnom samoupravom, u nekima mi ne učestvujemo, dakle to su projekti pošumljavanja gde se sadi 10.000 sadnica onih manjih, to je radio neko drugi, ali si to sadilo na našoj teritoriji opštine. I bio je takođe jedan projekat za sadnju stabala u gradu koji mi nismo radili, dobio je drugi izvođač, to su ona stabla koja su sadjena oko kanala Rogoz i ne znam na još kojim lokacijama, tako da se sadi dosta toga. Mi već imamo problem sa lokacijama, to smo i pričali sa vama, normalno da je u planu i ove godine da se sadi. Brato, koliko odvojite vi, gde? Osim drugih, koliko vi odvojite tamo u vašem ovom budžetu, toliko i toliko ćemo za sadnicu. Da, pa kažem, svake godine tako negde, oko 400 sadnica sadimo mi. Puta? Pa dobro, sad su sadnice poskupele, da, da, to bude, sada imamo i sadnice od 7 da. I od 10. Zašto sad to pitam? Dakle, neka prosečna sadnica lipe ili ne znam, nekog drugog likvidambara, koje su malo kvalitetne, su oko 7.000 dinara.